Naši životi su telefon, ekran, kola, gužva, sastanci, drugi ljudi, priča, spavanje. I u cijeloj toj gužvi jako retko zastanemo, udahnemo duboko, uđemo u sebe, vidimo šta tu ima i odlučimo se, znamo u kom pracu hoćemo da idemo. E, da bismo to uradili, mi smo osmislili program koji se zove Reset, zaroni u sebe, s idejom da se umirimo, stišamo i prepoznamo kako se osjećamo i šta želimo i hrabro krenemo ka tome. Moram da kažem da je ovaj Reset koji je organizovao Teen Centar bio izuzetno nadahnut za mene, da ću se vratiti definitivno drugačija. Ono što me posebno inspirisalo i dalo neki pečat ovom vikendu jeste meditacija koju smo prolazili, s kojom sam se prvi put susrela ozbiljnije na ovom Reset Time-u. Meditacija, joga, radionice, sve koje smo prošli, kroz koje smo negde ušli u sebe, razmatrali neku našu suštinu, ciljeve, šta nam je misija, vizija generalno u životu i što smo dublje ušli u sebe i analizirali to i neko vreme koje smo zaista posvetili samo sebi. Sjajan način da nađete vremena za sebe, jer vrlo često zaboravimo na to da treba da se posvetimo sebi i da preispitamo naše prioritete. Ovaj program omogućava da u jednom sjajnom ambijentu, okruženi sjajnim ljudima sa jednom lepom pozitivnom energijom, pronađete mehanizme i nađete alate koji će vam biti svakodnevno na raspolaganju da se samo osnažite. Nisam mnogo razmišljao o tome da li da dođem ili da odem. Bilo je samo dovoljan jedan poziv od osoba koje poznajem od ranije i prepustio sam se svemu onom što su pripremile. Jedino što bih voleo sledeći put jeste da radimo nešto gde ću i malo da smršam, a ne samo da se izdvojim od svakodnevnog života, tako da eto to bi bilo. Svaka čast, sve je lepo, ljubim vas i to je to. Može. Ako želiš da rešiš problema 10, s tim centrom ti dođi na Reset.